Gospodine Paunoviću, eto, 16 časova je prošlo, vi ste negde od 13 sati ovde u gradskoj upravi, štrajkujete, nezadovoljni ste. Šta se menja u ovom trenutku kada ste izašli iz gradske uprave, sutra nastavljate, dijalog je pred vama, šta su vam dalji koraci? Ja dugo već štrajkujem u sebi. Danas je prelila čaša o kojoj stalno pišem, ta čaša žuči. Tortura, napad na mene, pritisak na sve vas, to traje dugo. Traje još od Pejića koji me tužio pod zastavom nečijom i oteo nam 2,5 miliona. Zatim one slike što je tužio kum šefa kabineta. Pa onda onih 10.500 evra što su date kumu kabineta, šefa kabineta. Pa onda pretnja da sam ja navodno poneo krivičnu prijavu protiv Vladana Vasića, što nije bilo tačno. I to je bio pritisak. Pa onda podala para prošle godine. Ovde novac nije problem. Mi ćemo da gladujemo, ali ćemo da ostanemo, da živimo. Bio je pritisak. Rečeno je da radio treba da primi, da dobije 50% od televizije. Televizija Pirot je dobila 9 miliona, Pi kanal je dobio 6 miliona, a po nalogu nečijem, Maja Mijalković, kao neki predsednik komisije, je danas rekla da radio ne zaslužuje više od 1 milion dinara. Ja sam pokazao Milošu Coliću da su nam samo režijski troškovi za postojanje jednog radija, neka provere, negde oko 1 milion dinara. Ovo je napad na nas, na vas, na vaše porodice, na mog unuka koji je plakao 2 sata i zbog koga se odlučujem da prekidam i zbog vas. Ovo je napad na ovaj medij, napad na sve ove ljude koji su tražili odgovore i pisali pismo ovde. Ovo nije napad samo na Nešu Pauna. Ja mogu da prestanem sutra. Ovo je napad na demokratiju, na novinare. 3 novinara njegova su me tužila. Aleksandar Ćirić, njegov otac Vitomir Ćirić i Zoran Panić. Pogledajte šta pišu Pirotske vesti. Pogledajte šta objavljuje televizija Pirot. Pogledajte šta piše Vitomir Ćirić. Ko je njegov kum? Zašto me napadao Goran Petrović? Zašto me napadao Radovan Ilić? Zašto su me hvatali za gušu po nalogu tadašnjeg predsednika? Zašto je bivši predsednik sazivao konferenciju za novinare da me zove da smo mi tabloidni mediji? Zato portal. Zato što zna da je oštetio račun radničkog, budžet ovog naroda. Sve to oni znaju. Znaju da znam još mnogo toga drugog. I Vladan Vasić mi je ovako rekao, doći će januar mesec. I šta sad, sutra u 9 da idem kod njega, zašta? Ja sam, Ana Brnabić je moja drugarica. Znamo se, poštujemo. Ja sam tražio da se ona javi, u protivnom neću da izađem. Poštujem Miloša Colića, poštujem moju ćerku, poštujem mog unuka, poštujem sve vas koji ste došli ovde. Ja se ne povlačim, ja ne bežim od toga. Ja samo tražim da se poštuje reč, da se poštuje istina, da se poštuje ljudi. Zato što se javljaju da ne rade svetla, zato što se javljaju da su im pune ulice vode, zato što se javljaju da je prljava ona zatvorena sala za sir. Zato. Zvali su me jedan i ne znam ko sve. Ja ne želim muku u ovom gradu. Ja želim da ovaj grad živi. Nijednu reč o politici nismo napisali za sve ove godine. Nikada nisam pomenuo ni predsednika, ni premijera, ni gradonačelnika kao političara. Nikada. Da li se slažem sa njima ili ne, to je moja stvar. Ali ja se borim za istinu i za pravdu. Jednu neistinitu reč neka iznesu i neka kažu. Samo jednu neistinitu reč. Imam porodicu, imam unuka da se zakunem. 73 godine imam. Ako sam se na ovu muku odlučio, onda sam se odlučio zbog toga što više ne mogu da izdržim.